Dobro večer još jednom. Ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Srbiju, za kompaniju Skyway Capital. Večeras ću vam ja malo pričati o Skywayu, pošto je Balint danas došao iz vrelog Dubaja i jednostavno nije bilo izvodljivo da spremi webinar za večeras. Tako da ću ga ja ono odmeniti danas i daću vam retrospektivu stvari koje su se desile u prethodnim danima vezano za našu kompaniju. Pa eto tako da krenemo. Skyway tehnologija je predstavljena na međunarodnom forumu In-Out 2019 koji se održavao od 28. marta do 31. marta ove godine u francuskom gradu Rennes. Glavna tema foruma je pregled novih razvoja u oblasti visokih tehnologija, digitalizacije, analize novih industrija i razvoj transportnog sektora. Prema rečima organizatora foruma In-Out 2019, ovaj forum je pozicioniran kao neka vrsta interaktivne platforme na kojoj inovativni startupi zajedno sa korisnicima mogu testirati nove ideje, pronalaske i prototipe pre njihove komercijalne implementacije. Jedan od predavača je bila i ova žena, Marija Dunajeva, analitičarka u odeljenju ciljanih projekata kompanije Skyway, koja je publici predstavila prezentaciju Skyway sistema za transport i govorila o neposrednim izgledima za razvoj Skyway tehnologije. Ona je izjavila da se bavimo razvojem tehnologije sa povišenim transportom u 2015. godinu. Sada obezbeđujemo četvrtu generaciju žičane tehnologije. Svi dobro znaju probleme savremenog transporta u našim gradovima. Znači, to su saobraćajne gužve, nesreće, štetne emisije i visoki troškovi izgradnje transportne infrastrukture. Kompanija Skyway Technologies nudi izdvojeni transportni sistem kao jedinstveno rješenje za ove probleme. On će pružiti nekoliko globalnih prednosti, kao što su održivost, visoka brzina, sigurnost, lako dostupno i udobno. Šta još predlažemo? Sav asortiman projektnih i građevinskih radova za transportni nadvožnjak, vozni park i infrastrukturu, kao što su stanice, skladišta za održavanje i intelektualni sistem kontrole. Projektujemo znači, sisteme za prevoz putnika i tereta. Gradski saobraćaj je prigradski, međugradski i međugradski brzi, kao i teretni transport. Ona je sve to veoma lepo predstavila ljudima i to je dalo ono jako dobar pozitivni feedback. Tako da Skyway će se truditi da što više na različite načine prezentuje ovu tehnologiju kako bi se što više ljudi informisalo o njoj i videlo neku svoju mogućnost za poboljšanje stanja u svojim gradovima. Ono što nas isto jako raduje da je delegacija malezijskih poslovnih krugova nedavno posjetila projektne biro i proizvodne pogone u ekotehnoparku String Technologies. Članovi delegacije veoma blisko sarađuju sa vladom svoje zemlje u razvoju transportne infrastrukture države Penang. Ono što je bi bilo dobro znati da Malezija u cjelini nju karakteriše jedna od najviših stopa ekonomskog razvoja u Aziji. Recimo, prosječni godišnji rast BDP-a bio je više od 6% od 1957. do 2005. godine. Nakon ekonomske krize u Aziji, koja je počela 1997. godine, ekonomija Malezije oporavila se mnogo brže nego susedne zemlje. Također, nedavno je Penang postao jedno od najposećenijih mesta u Aziji i glavni centar je poslovnih foruma. Pored toga, Penang je treći najveći trgovinski centar u Maleziji nakon Kuala Lumpura i Johor Bahru, tako da nije iznenađujuće da uprkos dobrom razvoju državna infrastruktura više ne može da se nosi sa rastućim prometnim tokovima.
Uz turizam, državna ekonomija se zasniva na visokotehnološkim industrijama. Recimo, ovde se nalaze preduzeća najvećih svetskih proizvođača elektronike, kao što su AMD, Intel, Motorola, Hitachi, Bosch, Braun i mnogi drugi. Tako da će se sve više država ovakvog tipa javljati Skyway-u i pokazivati zainteresovano za ovu tehnologiju i jednostavno sami sebi naći spasonosno rešenje za svoje probleme. Takođe, pre 2 meseca smo i prvi put govorili o novostima u Skyway voznom parku po pitanju Unicara u tropskoj verziji. Ovaj model se razvija u okviru projekta za izgradnju transportne trase u inovativnom tehnološkom parku Šarža u Emiratima. Nedavno je Unicar U4 431.01 stigao na testiranje u Skyway Eco Techno Park. Znači, to je transportno sredstvo Unicar u tropskoj verziji i napravljen je specijalno za upotrebu na Bliskom istoku. Za razliku od vozila koje smo već videli u Eco Techno Parku, ranije ovaj Unicar je opremljen dvostrukim sistemom glavnih pogona za prošireni domet, poboljšanim sistemom hlađenja i dvostrukim mikroklimatskim sistemom za putnike. Postoje i druge inovacije, ali su sve one potrebne kako bi se vozilo prilagodilo vreloj klimi i stvorili udobni uslovi za putnike. Sada, tokom prve faze testiranja, pre puštanja u rad, ovaj Unicar dobija prve osnove kretanja na stazi. Sve unutrašnje kontrole koje su ugrađene u njega moraju biti konfigurisane, sistemi moraju biti međusobno povezani tako da sve radi sinhrono. U Eco Techno Parku u Unicar još uvek treba da prođe kroz čitav niz testova na krutoj strukturi staze, na šasi i suspenziji. Kada se znači, sve to bude odradilo, vozilo će biti sertifikovano kao i vozila pre njega i znači, moći će da se koristi na trasama koje se planiraju u inovativnom centru, odnosno u Šarži. Takođe, ovaj vikend sam bio na konferenciji Webis, koja se održava svake godine u mom Zrenjaninu. To je konferencija za IT stručnjake, networkere, ljude sa različitim inovacijama, gde mogu da znači, dođu u kontakt sa drugim ljudima, da čuju jako zanimljiva predavanja i takođe mladi ljudi da nađu neke niše koje bi mogli da iskoriste znači za neki svoj startup i za neki budući posao. Ja sam se skoncentrisao uglavnom na predavanja vezana za pametne gradove, jer to ima uglavnom veze sa našom tehnologijom. Razgovarao sam sa dosta ljudi koji predstavljaju znači različite kompanije koje su bazirane na tržištu pametnih gradova, nude različite stvari. Jednostavno tu imamo znači od kompanija koje implementiraju različite senzore za detekciju kvaliteta vazduha, zatim za pozicioniranje vozila, za nalaženje parking mesta na širokoj površini grada, zatim veoma interesantna rešenja pametnih klupa, znači koje vam pored toga što vam omogućuju da napunite svoj telefon i da koristite besplatni Wi-Fi, nude znači još gomilu različitih mogućnosti, a sve to se napaja znači obnovljivim izvorima energije. Ono što ljudi treba da znaju da 50% svetske populacije živi u gradovima. Ta populacija se
svake godine enormno povećava, tako da se negde očekuje da od 2010. do 2050. populacija se bukvalno duplira. Takođe, gradovi zauzimaju neki 2% svetske geografije i ono što trenutno je jako nepovoljno za život ljudi u tim gradovima jeste povećanje velikog broja automobila, čak 1,2 milijarde vozila, znači u toku 2015. bukvalno jedno vozilo na svaki 6 ljudi, odnosno neka prognoza od 2 milijarde do 2035. godine. Jednostavno, potrebno je da se nađu neka druga rešenja kako bi se život ljudi u gradovima promenio, da saobraćaj bude mnogo bolji, da nema tih gužvi, da vazduh bude čistiji i jednostavno svi oni, znači uključujući i mojom aktivnošću i povezivanjem sa takvim ljudima, trudit ćemo se da se ovakve tehnologije kao što je naša što pre implementiraju u gradove kako bi znači olakšali život samih ljudi. Zašto ja toliko pričam ljudima o Skywayu i jednostavno nudim ljudima mogućnost da čuju ovu informaciju i budu deo ovog projekta, jer mislim da kao i ja većina ljudi nije imala priliku da bude bukvalno rečeno na pravo mesto u pravo vreme. Jednostavno na početku jednog jako velikog projekta i jedne po meni buduće najveće kompanije u niši građevinarstva i transporta. A što je najbolje od svega toga jeste da imamo mogućnost da budemo suvlasnici ovakve kompanije i deo ovakvog projekta za koji ranije nismo imali prilike. Zašto je ovaj projekat jako dobar i kako je on nastao? Pa kao što sam spomenuo, jednostavno da bi se rešila tri velika problema u saobraćaju današnjeg čovečanstva. To je u prvom redu znači preterana zagušenost u velikim metropolama, situacija znači u zapadnom svetu i situacija u istočnom svetu, ne zna se gde je ono teže i lošije. Zatim imamo situaciju znači koja je sad u Indiji gde ljudi jednostavno moraju da se prevezu do svojih bližnjih na posao, a imaju znači trenutni prevoz vozove koji su ostali iz vremena Engleske. Jednostavno potreba za drugačijim prevozom je jako, jako velika i Skyway ima znači rešenje da to promeni. Takođe, kao što sam spomenuo, veliki broj vozila sa unutrašnjim sagorevanjem ispušta ogromnu emisiju štetnih gasova. To nepovoljno deluje na zdravlje ljudi i životinja. Životna okolina se drastično ugrožava i jednostavno Skyway je tu s obzirom da ide linijom znači da i motom da gradi Skyway i spasi planetu, znači potpuno je zelen i ide tom idejom da gram fosilnih goriva neće koristiti za pokretanje svojih vozila, već će se koristiti energija dobijena iz obnovljivih izvora vetro i solarnih elektrana. I naravno, možda najbitniji faktor su znači saobraćajne nesreće. Za razliku od drugih načina prevoza koji sada postoje, Skyway tehnologija je apsolutno sigurna i potpuno bezbedna. Ja volim da kažem
kriptovalute su budućnost plaćanja, za mene Skyway apsolutno budućnost transporta. Zato što on predstavlja jednu revoluciju u transportnoj industriji. Za razliku od drugih načina prevoza, ovaj transport je podignut na jedan viši nivo, što u prvoj meri oslobađa velik prostor ispod ovih vozila, znači prostor koji je u drugim transportnim industrijama, da kažem, zarobljen asfaltom, betonom. Ovde to nije slučaj i jednostavno očuva se priroda koja nije uništena i omogućava se, znači, da se taj prostor koristi za obradive površine ili na pasanje stoke. Zatim, podizanje na viši nivo, povećana je bezbednost, zato su ova vozila izuzetno bezbedna jer ne mogu doći u kontakt sa drugim vozilima, sa životinjama, jednostavno ni sa vozilima na istoj trasi, čime je bezbednost povećana na jako visok nivo. A uz to, kada dodamo i da su ova vozila izuzetno aerodinamički dizajnirana i nalaze se na visini, kreću se na visini, imaju tu prednost u odnosu na druga vozila da postižu izuzetno velike brzine uz mali utrošak energije. Uzimajući u obzir, znači, sve ove faktore, zato je ova tehnologija izuzetno konkurentna i ima veoma lepu budućnost. Svega ovog ne bi bilo da nije ovog čoveka, gospodin Anatolij Unicki, poznati ruski naučnik, pronalazač, ima jako veliki broj patenata, od kojih je preko 100 implementirano u ovu tehnologiju, veliki broj monografija, ranije radio u ruskom svemirskom programu, čovjek sa velikim iskustvom, velikim idejama i jednostavno ovakav čovjek je i potreban da bude na samom čelu ovakve kompanije. U početku je on krenuo sa nekih 20-ak svojih saradnika, ali sada je ova ideja i ovaj projekat postao mnogo veći i sada u kompaniji je zaposleno preko 700 visoko kvalifikovanih specijalista iz različitih struka, znači tu imamo različite grafičke dizajnere, mašinske inženjere, transportne inženjere, tako da svi ljudi koji su iz ovakvih oblasti i koji mogu biti potrebni ovoj kompaniji mogu aplicirati i tražiti posao u ovoj kompaniji. On je u početku od 2001. do 2009. krenuo sa prvim testiranjem u okolini Moskve, međutim nije uspeo da nađe neko veće razumevanje od strane ljudi tada, ali na našu sreću je jako dobar prijatelj sa gospodinom Lukašenkom, tako da čovek koji je na nekoj istoj frekvenciji kao i Junicki, koji prihvata različite novitete i vidi, znači, perspektivu za svoju državu, je ponudio, znači, mogućnost da Junicki krene, znači, sa razvojem kompanije na području od nekih 38 hektara, razvijajući svoj tehnoeko park, tako da iz tog razloga je kompanija krenula iz Belorusije i predstavlja belorusku kompaniju. Sada, znači, postoji nekoliko ureda ove kompanije, znači dva velika ureda u Minsku i jedan u Moskvi u Rusiji. Pored ovog smo mi prošli kada smo išli u prethodna dva puta za Minsk, izuzetno lepo izgleda i ljudi tu veoma studiozno, znači, rade na svim projektima i razvoju ove tehnologije i poboljšanju, znači, ovih vozila. Skyway je do sada dobio različita priznanja za svoj razvoj i doprinos. Najveća priznanja su ove zlatne kočije, tri koje su dobili do sada, i ovo je priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Zatim imamo jedan jako bitan dokument, a to je sertifikat 9001, sertifikat koji pokazuje da ljudi sada slobodno mogu da se prevoze ovim vozilima. Kada smo Balint i ja bili prvi put
u ekoparku nismo mogli da se vozimo jer tada taj dokument nije donet, tako da smo samo sedeli u unibajku, ali prošle godine ovaj dokument je donet i sada znači sva vozila koja prođu sertifikaciju, znači mogu da se koriste za transport ljudi. Ono što je isto jako bitno, vode računa o zaštiti svojih patenata, u prvom redu Kina, Japan i Belorusija. Zašto Kina i Japan? Zato što oni vole odmah to da slikaju i da kopiraju. Međutim, gospodin Junicki je izjavio da oni mogu fizički da iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu kompletnu tehnologiju, software, jer jednostavno ovo se patentira, proučava i analizira već 40 godina unazad. Takođe, tu su sertifikati za Unibike i Unibike bus vozila za Rusku federaciju, zatim zaštićen patent za Unibus za američko tržište, zaštićen je dizajn za indijsko tržište. Ono što je isto jako lepo jeste da se razvoj kompanije kreće kako se i pojavljuju sve veći broj projekata. Tako da fabrika koja je već jednom proširena sada dobija jedno novo postrojenje. Ova fabrika ima sadašnji kapacitet od 5 do 10 vozila mesečno, ali kako se potreba za vozilima bude povećavala, odnosno kako novi projekti budu dolazili, u planu je da se grade znači, još dve velike fabrike u Slovačkoj i u Dubaju, vrednosti preko 100.000 dolara, i one će imati mnogo veći kapacitet i znači povećati stabilnost same kompanije. Jako je bitno da ljudi znaju gde odlazi novac koji oni sada investiraju u ovaj projekat. Prvenstveno znači novac ide znači za izgradnju ovog Tehno Eko parka u Marina Gorka. Znači potrebno je da postoji neki realan dokaz da ova tehnologija funkcioniše, da jednostavno ljudi se ne upoznaju sa ovom tehnologijom preko nekih prospekata i slika, već jednostavno da imaju mogućnost da golim očima vide i da probaju ova vozila što je moguće u Tehno Eko parku. I do sada je investirano preko 350 miliona dolara. Takođe, Skyway se prikazuje na velikim sajmovima, čak na blizu 20 velikih sajmova je gostovao do sada i naravno za plaćanje zaposlenih ljudi u samoj kompaniji. Anatolij Junicki je stvarno inovativan čovek koji ima toliko ideja, jednostavno samo mu je potrebno vreme i razumevanje ljudi da te svoje ideje predstavi svetu. On je do sada uspeo da bukvalno napravi i izmisli znači, različite tipove ovih vozila koji su znači, bazirani na obnovljivim izvorima energije, pa tako imamo vozila znači, za prevoz ljudi i za prevoz materijala. Što se tiče prevoza ljudi, tu imamo znači, jednu podkategoriju znači, za gradski prevoz i za međugradski prevoz. Za gradski prevoz imamo sada vozila Univind za jednu do dve osobe. On je isto jako interesantan, jer kada se Transnet mreža bude proširila globalno, ljudi će imati u mogućnosti da kupe ili da rentiraju ovako vozilo i da ga koriste za sobstvene potrebe, da ga jednostavno nekom mobilnom aplikacijom dozovu do svoje kuće i da putuju, znači gde je to omogućeno u zavisnosti koliko se Transnet mreža bude proširila. Zatim imamo gradska vozila isto, Unibike, Unicar i Unibus vozila, kapaciteta znači od 2 do 7 osoba, od 14, 16, 18 osoba i recimo Unicar je jako dobar što može da se kombinuje tako da se nekoliko kabina spoji i da kapacitet ide i do 168 osoba. Što se tiče međugradskog povezivanja, tu imamo vozila znači, za velike brzine koje idu 500 km na čas
za razliku od vozila za gradski prevoz koji se kreću brzinom do 150 km na čas. Mi smo imali prilike da se sa ovim Unibusom za velike brzine upoznamo na proteklom Inotrans sajmu u Berlinu. Sedeli smo u njemu, izgleda fantastično, jedva čekamo da ga vidimo uživo, znači u njegovoj punoj funkciji. On je sada u procesu sertifikacije i kada se bude završio, znači sa izgradnjom u šarži, imat ćemo priliku i da se provozamo njim. Što se tiče vozila za prevoz materijala, tu imamo znači Unitrak, Unitrans i Unicont vozila. Unitrak i Unitrans su vozila za prevoz materijala, dok je Unicont, znači vozilo koje će se koristiti za projekte veštačkih luka, odnosno za prevoz kontejnera sa putničkih i transportnih brodova. Srce svakog od ovih vozila jesu ovi elektromotori i točkovi, znači gde može da se vidi, znači dodirna površina sa šinom, motor i kočnica. Ovo je patent koji je gospodin Junicki koristio ranije u ruskom programu za rover vozila. Zatim, što se tiče preseka pruge, znači tu imamo čeličnu glavu, telo ispunjeno betonom i gumom i 260 čeličnih sajli koje daju čvrstinu i elastičnost, a ispod se nalaze kablovi za širokopojasni internet i napajanje struje. Kada je moj otac prvi put video ovo rešenje, rekao je da je vrlo jednostavno, ali s druge strane izuzetno dobro što je jako dugotrajno. I to isto dokazuju i sami inženjeri iz kompanije, što znači da će svojom dugotrajnošću trošiti jako malo, znači, novca na različita obnavljanja, za razliku od klasičnih ili modernih železnica. Jedan od posljednjih patenata gospodina Junickog su ove fleksibilne tanke pruge, debljine pametnog telefona, ali sa posebnom legurom čelika. Ona su jako dobra jer mogu da se ispruže na velikim rastojanjima. U početku se želo, znači, za projekte Abu Dhabi, Dubai i povezivanje tih zgrada na veštačkim ostrvcima do nekog rastojanja od 500 do 2000 metara, ali sada sa ovom tehnologijom novih pruga, znači, to rastojanje je povećano na nekoliko kilometara, što je stvarno, stvarno izuzetno. Ovdje imamo prikaz jedne od tipa stanice, znači na pokretnim stepenicama, liftom, ljudi mogu da se popnu na sprat gde cirkulišu vozila za gradski prevoz, a znači na drugom spratu se nalazi Unispeed, znači koji ide u neki drugi grad. Što se tiče ovih vozila, znači za razliku od recimo žičara i različitih gondola s kojima ljudi porede, znači kada prvi put vide ova naša vozila, jeste da su mnogo kompleksnije. Šta to znači? Prvenstveno, ceo sistem je zaštićen blockchain tehnologijom od različitih mogućih napada terorizma i vandalizma. Drugo, ova vozila, znači, nemaju vozače, već je sve teledirigovano iz tornjanja preko antene. I najbitnija stvar da ova vozila imaju sopstveno napajanje. U slučaju da u sistemu nestane struje, ova vozila imaju svoje akumulatore koji bez problema, znači, mogu da dovedu vozilo do sledeće stanice, čak i da guraju nekoliko vozila ispred sebe. I naravno, znači, sadrže, znači, GPS, znači u svakom trenutku ljudi iz tornja znaju položaj bilo kog vozila, tako da je sve kontrolisano i može se veoma lako upravljati sa njima. Ono što je jako dobro, može se maksimalno iskoristiti, pruga, znači dole se vise vozila za gradski prevoz, Unibike, Unibus, Unicar ili transportna vozila za materijale, a gore, znači, mogu da se kreću Unispeed vozila za velike brzine, odnosno za povezivanje gradova.
U početku, kako se automobilska industrija razvijela, nije se toliko razmišljalo o nekoj aerodinamici, već tada su se vozila kretala nekih 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se utroši za sahlađivanje otpora vazduha. Sada je situacija mnogo komplikovanija, sada se vozila kreću preko 300 km na čas i potrebno je neki 90% snage. Da ne pričamo o Formuli 1, znači koje postižu još veće brzine i gde je aerodinamika veoma bitna za svako takmičenje. Što se tiče naših vozila, ona su izuzetno aerodinamički dizajnirana, testirana u vazdušnom tunelu, nalazi se na visini. Sve to utiče da je otpor vazduha izuzetno mali, CX svega 0,05, za razliku od najboljih automobila današnjice koji postižu indeks otpora vazduha 0,2 do 0,35. I to omogućava da ova vozila, znači uz jako mali utrošak energije, postižu jako velike brzine, što je stvarno jako dobro. Veoma je prilagodljiva ova tehnologija na različitim terenima, znači do nekih 30 metara dubine luke, jezera, reke, i do 35 metara visine na kopnu. To daje mogućnost da se ova tehnologija široko rasprostrani i da reši, znači, probleme u različitim situacijama. Ovo je recimo situacija za projekte u Južnoj Americi, kotline, kanjoni, snabdevanje, znači, namirnicama i prevoz ljudi u tim krajevima je mnogo bolji i mnogo lakši će biti nego situacija koja je trenutna, kao recimo ovaj kamion koji se kreće niz Liticu, jedne od ove planine. Meni je jako draga slika gde pokazuje da ova vozila uopšte ne remete prirodu i njeno stanje, čak na neki način je ulepšava. Ono što je jako bitno jeste da se ovim načinom prevoza spašava jako veliki broj životinja koje nesretno gube živote pri kontaktu sa klasičnom železnicom, što je veoma izraženo u skandinavskim zemljama i Australiji. Što se tiče situacije u našim gradovima, i tu je priča da jednostavno Skyway ulazi na mala vrata, ne predstavlja konkurenciju već postojećem prevozu direktno, već jednostavno oni dolaze sa rešavanjem i ponuđenim rešenjima za probleme. S jedne strane su, znači, izuzetno bezbedni jer ne mogu doći u kontakt sa drugim vozilima, a s druge strane su veoma otporni na različite klimatske uslove za razliku od klasične ili moderne železnice. Poplave, vetrovi jaki, talasi, zemljotresi na ovu tehnologiju ne mogu da utiču u tolikoj meri kao na druge načine transporta. Zatim, jako bitna stavka je veoma brza izgradnja. Znači, evo sada trenutno u Beogradu su opet različiti zastoji i stvaraju se gužve zbog renoviranja različitih deonica. U našem slučaju ovde mašina dođe, izbuši dve rupe 9 metara u dubinu, armirani beton, postavljaju se ovi nosači i sve mnogo brže izgleda i mnogo se brže izvodi. Tako da već zagušeni saobraćaj se ne pogoršava, znači, ovom izgradnjom. Energija koja se dobija za napajanje ovih vozila dolazi iz vetro i solarnih elektrana. Ono što je jako zanimljivo jeste da od 100% proizvedene struje 30% je samo potrebno za napajanje ovih vozila, 70% je višak. Taj višak će se koristiti za okolno stanovništvo, nudit će im se jeftinija struja ili će se koristiti za ozelenjavanje okolnog područja uz pomoć specijalne tehnologije humusa i struje. Ova tehnologija se može implementirati u bilo koji magacin, gde recimo ovako viljuškar ubaci euro palete u ove transportne module i oni nastavljaju gde je to potrebno. Takođe se može recimo ovakav tip koji u toku kretanja može da iskipuje materijal
može implementirati u različite fabrike, znači za dovođenje sirovina potrebno fabrici ili za dalju distribuciju gotovih proizvoda. Ovdje možete vidjeti znači, kako izgleda Unibus u prirodnoj veličini. Gore je izražena znači, antena preko koje se telediriguje ovim vozilom. Unutra su veoma udobna sedišta, puno prostora ima za ljude i jednostavno ovo je, će biti daleko bolje rješenje od postojećih tramvaja, trolejbusa ili autobusa. Unibike izgleda stvarno futuristički, ljudi ne mogu da veruju da ovako nešto postoji kada prvi put se susretnu sa ovom tehnologijom. Jako je dobro dizajniran i stvarno veoma zanimljivo izgleda. Unutra je još bolje. Sedišta su veoma prijatna sa masažerima. Postoji displej znači, na kome možete sve da regulišete znači, kako funkcije vezane za sedište, tako i za destinaciju ka kojoj idete, a usput znači, možete da se i rekreirate pošto Unibike vozilo ima i pedale koje se koriste za proizvođenje struje, tako da vas i put može izneti mnogo jeftinije. Također deo Skyway projekta jesu i veštačke luke. Projekat koji rešava pitanje da brodovi koji donose različitu robu u lukama se zadržavaju previše dugo i to utiče na cenu tih proizvoda i koštanje robe. Uz pomoć Unicont vozila i naše tehnologije zadržavanje tih brodova će se drastično smanjiti. Za manje od 24 sata jedan brod može da se istovari ili natovari i da nastavi dalje. Ono što je jako dobro, izgradnja ovih luka je isto relativno brza, za neki 3 mjeseca se one mogu napraviti i postati funkcionalne. Kada se poredi Skyway tehnologija sa drugim oblicima transporta, po pitanju koštanja, održavanja, zagađivanja životne sredine i mogućih saobraćajnih nesreća, Skyway ima izuzetno nizak nivo u odnosu na njih. Tako da, recimo, koštanje izgradnje jedne moderne železnice koja levitira na magnetno polje u Japanu i Kini ide do 120 miliona dolara po kilometru. Metro koji se planira u Beogradu košta 80 miliona dolara po kilometru. A što se tiče Skyway, u najgorim situacijama cena koštanja je od 1 do 5 miliona dolara po kilometru. Što se tiče renoviranja, recimo obične železnice, to je toliko skupo da bukvalno isplatljivije da se gradi ponovo nego da se renovira. Što se tiče zagađenja životne sredine, s obzirom da su u pitanju obnovljivi izvori energije, zagađenje je apsolutno zanemarljivo. A pošto se nalaze na visini, nisu u mogućnosti da dođu u kontakt sa drugim vozilima, životinjama, već jednostavno je automatizacija potpuno zaokružena, nije moguće ni da se dođe do nekih nezgoda prilikom vožnje. Također deo Skyway projekta jesu i junitski linearni gradovi, znači prostori za život ljudi u zgradama ili pametnim kućama, potpuno ekološki sa ovim načinom prevoza. Situacija na spomenutim relacijama Abu Dhabi-Dubai, zgrade koje su na veštačkim ostrvcima i koje se planiraju znači, da se grade još u narednom periodu, će se povezivati uz pomoć ovih specijalnih tankih pruga na rastojanjima od nekoliko kilometara i to je jedino rešenje koje su ljudi mogli da nađu za ovakav problem za razliku od drugih kompanija. Ono što je isto jedan jako zanimljiv proizvod Skyway kompanije jeste cargo dron, najveći na svetu, bespilotna letjelica koja ima radijus od oko 600 km
i mogućnost prenosa 1,5 tonu. U početku se planiralo da se ova letelica koristi za završne radove u izgradnji infrastrukture ove tehnologije, ali se tu politika promenila i sada je ušao, znači, u serijsku proizvodnju, znači i druge kompanije imaju mogućnosti da ga kupe. Njegova vrednost je oko 5 miliona dolara i znači, kompanije koje imaju takav tip posla, znači da se bave prevozom znači različitog transporta, znači mogu da iskoriste ovo vozilo za sebe. Nama to isto jako odgovara zato što će to povećati promet i profit kompaniji, a samim tim uticat će i povoljno na naše dividende. Meni izuzetno drago vozilo jeste ovaj Unimobil. Skyway Capital je bukvalno mislio na sve ljude, kako na normalne, tako i za osobe sa invaliditetom, i da jednostavno i njima se pruži mogućnost da budu deo ovog projekta i da koriste, znači, pogodnosti modernih tehnologija. Tako da uz pomoć ovog vozila osobe sa invaliditetom u svojim kolicima preko rampe mogu ući u vozilo i voziti ga, znači, ono iz nje. Kapacitet je, znači, 1 do 2 osobe sa invaliditetom. Radijus kretanja je 120 km pri brzini od 100 km na čas i neki desetak sati je na 220 V je potrebno da se napuni baterija koja napaja, znači, ovo vozilo, što je izuzetno. I on je isto tako planiran bio, znači, u početku samo za osobe sa invaliditetom, ali ući će u serijsku proizvodnju i za ostale ljudi. Prvi put se Skyway predstavio na InnoTrans sajmu u Berlinu sa vozilima Unibike i Unibus. Bila je veoma velika posjećenost na našem štandu. Prošle godine je Skyway bio pozvan, odnosno bukvalno ljudi su zahtevali da on bude ponovo prisutan. Predstavili su se ponovo sa 2 vozila, ovaj put sa Unicarom koji je bio na polju. Ljudi su mogli da ga vide sada iz svih uglova, ako nisu imali prilike pre toga u Ekotehno parku. Nama je bio mnogo bitnije vozilo, znači, koje je bilo unutra, a to je ovaj Unibus za velike brzine, za 6 osoba. Stvarno unutra izgleda besprekorno, sve je na dohvat ruke, displej na svakom sedištu, sedišta su fenomenalna i jednostavno stvarno će ovo biti potpuna revolucija u transportu i, kao što sam već rekao, jedva čekamo da ga vidimo i isprobamo, znači, i u njegovom najboljem sjaju. Ovako će se i on koristiti, znači, u odnosu na druga Skyway vozila. Nama najbitniji, znači, sajam od svih na kojima se do sada Skyway prikazivao, to je Dubai sajam budućih gradova koji je bio od 9. do 11. 4. prošle godine. Zašto je on toliko bitan? Zato što su se tu pojavili veoma uticajni ljudi iz ove zemlje, prepoznali su naš kvalitet, prepoznali su našu tehnologiju. Mi smo se tamo prikazali samo sa Unibike-om, ali to je bilo dovoljno da dođe do ovoga. A ovo je stvarno ono što je napravilo neku prekretnicu u razvoju ove kompanije i, znači, pokretanje izgradnje i velik projekat, znači, koji se gradi u Šarži, Skyway inovativni centar zajedno sa trakama za komercijalnu i testnu trasu. Znači, imamo u prvoj fazi 25 km komercijalne i testne trase za velike brzine, u drugoj fazi, znači, de 60 km za velike brzine i u trećoj fazi 60 km Hyper-U projekta, znači, gde će se povezati, znači, Abu Dhabi, Dubai pod vodom pri brzinama od 1250 km na čas. U inovativnom centru će se ljudi edukovati za, znači, poslove u transportnim ove u ovim
centrima za kontrolu kretanja u zemljama, znači gde će se drugi projekti graditi. Već se može videti da je Google Maps već obeležio položaj, projekat je u toku, gradnja je u toku, jednostavno nadam se da ćemo uskoro znači videti kakva je situacija tamo. Ono što je isto jako zanimljivo jeste da peti deo proračuna Dubaija koji je namenjen transportu će se koristiti znači za nove projekte. U Dubaju naš brend se vodi kao SkyPods i siguran sam da će jako velik deo novca otići u razvoj ovih projekata. Ono što mene najviše oduševljava sada jeste da je Ministarstvo transporta prepoznalo koliko je veliki potencijal ove kompanije i kakav brend će ona predstavljati. Tako da bukvalno sada nas oni reklamiraju na oficijalnim svojim Instagram i Twitter nalozima. Ovde može da se vidi znači, da je potpisan memorandum o razumevanju između Skyway Green Teka, firma koja predstavlja Skyway u Emiratima, i strategija za znači, autonomni prevoz u Dubaju je usmerena znači, na pretvaranje 20% 5% ukupnog putovanja Dubaja u autonomna putovanja raznim tranzitnim sredstvima do 2030. godine i siguran sam da će veći deo toga predstavljati Skyway. Što se tiče drugih projekata, imamo znači, projekat u Australiji koji je izuzetno veliki, izuzetno vredan, preko 80 milijardi dolara je kompletan projekat. Oni planiraju znači, jedan prsten oko kontinenta i povezivanje znači, gradova Melbourne, Sydney i Brisbane. Najveći problem je tu bila ta administracija, preko 5 godina su rešavali tu papirologiju, međutim to je privedeno kraju i očekuje se da se uskoro krene i sa konkretnim potezima vezanih za ostvarivanje ovaj projekat, odnosno za izgradnju. Turska takođe ima jedan mali projekat od 10 miliona dolara, žele da naprave jedan veliki skijaški centar u regionu. Za transport turista koristit će ovaj prevoz, znači od podnožja do vrhova planina. Ono što je jako zanimljivo da se zna da će cena karte biti nekih 3 dolara, što je jako dobro jer za privatne investitore će biti ovo izuzetan projekat sa brzim povratom novca, planira se negde oko 5 do 7 godina, što je izuzetno dobro jer sve manje od 10 godina je jako dobra investicija. Na prethodnom seminaru u Slovačkoj imali smo prilike da, znači, da vidimo najave za nekoliko drugih projekata, pa imamo tu Tallinn u Estoniji, Moskva, Vijetnam, Indonezija, Belgija, Sankt Petersburg, Holandija, Obala Slonovače, Nida, Litvanija, Riga, Latvija, Đorđija, San Bernardino i Vilnus. Znači, gomila projekata je u različitim fazama svog razvoja, znači na potpisivanju, na planiranju ili u izgradnji. Ono što je jako zanimljivo jeste da države koje su bile ranije veliki protivnici, da kažem, probijanju ove tehnologije, u prvom redu Litvanija i Belgija, sada imaju projekte koji će biti kod njih, što pokazuje da jednostavno ljudima je potrebno vreme da vide da je ovo ozbiljan projekat, da je sad sve otišlo jako daleko i da ovo u stvari predstavlja znači, rešenje za probleme koje nisu mogle ranije da se reše drugačijim tehnologijama. Pa tako recimo Litvanija koja je imala čak i jedan spor protiv Skyway-a koji je naravno zbog potpunog legitimiteta ove kompanije dobijen u našu korist i Junicki uskoro treba da dobije veliki novac od ove države. Sada ima znači, projekat
koji se planira tamo, znači Nida, u dužini od nekih 50 km, tu će se znači ono koristiti vozila za gradski prevoz od, sa brzinama od nekih 120 km na čas. I to jednostavno svima nama daje znači ono sigurnost da ovo sve ide u jako dobrom pravcu. Zatim Riga, isto jedan zanimljiv projekat. Gospodin Balint je bio tamo, tako da video je na licu mesta kako izgleda trenutna situacija i kojom trasom će znači, ovaj projekat ići. Zatim imamo Belgiju, znači koja je ista, pored Litvanije bila jedna od protivnika, ali eto, znači i on ima jedan projekat od 5 km. Što se tiče obale Slonovače, tu je stvarno jedan zanimljiv projekat gde će se rešavati ne samo problem transporta ljudi i materijala, već će se raditi i na rešavanju isto jednog njihovog velikog problema, to je snabdevanje električnom energijom. Situacija je tamo dosta problematična po tom pitanju, a naša tehnologija omogućava znači, da se dobije velika količina energije koja se može iskoristiti ne samo za za ova vozila i za ovu tehnologiju, već i u druge svrhe. Vijetnam koji ima izuzetni prosperitet i ekspanziju u posljednje vreme, znači ljudi tamo znači prave promete u razmerama od par miliona dolara mesečno, žele isto da imaju neki projekat sa ovom tehnologijom. Za sada znači postoji ovaj od 9 km u dužini nekih 10 minuta koliko je potrebno da se da vozilo znači obiđe jedan krug i vrednosti znači oko 50 miliona dolara. Ovo uključuje znači kompletnu infrastrukturu sa ovim vozilima, stanicama i kontrolnim tornjevima. Jedan od najvažnijih i najvećih projekata jeste povezivanje gradova Sankt Petersburg i Vladivostok u dužini od 8.462 km. On je zanimljiv zato što će 70% njega finansirati ruske banke, a ostatak će biti znači, omogućen Skyway Capitalu, odnosno nama investitorima da budemo deo ovog projekta. Velika je znači, ono potreban u svetu, Evropska unija 60 milijardi, spomenuta Australija sa 80 milijardi, Rusija će imati isto veliku potrebu i ova vrednost će se uvećati. Vijetnam, Bolivija, Brazil, Emirati, znači jednostavno čeka se znači, da proredi ta probna trasa koja se sada gradi i po ugovoru znači, oni treba da uplate neki 30 milijardi, što je dovoljno da se zatvori finansijska konstrukcija. Što se tiče Evrope, tu su planovi za Slovačku, Mađarsku, Estoniju, Italija ima neki 30 projekata koji su u pregovorima i Švajcarska, naravno, znači San Bernardino, projekat koji treba vrlo brzo da se isplati i da njegova znači, gradnja uskoro krene. Što se tiče investicije, gospodin Junicki je pokušao znači, da novac na početku dobije od banaka i privatnih investitora, ali oni su hteli da to vide znači, uživo, da to već negde postoji. Naravno, to u početku nije moguće i on je pribegao modernom načinu dobijanja početne investicije, crowdfunding i crowdinvesting. To je sistem znači, koji koriste mlade kompanije ili ljudi koji imaju izuzetnu ideju i žele da pokrenu neki svoj startup. Tu je suština znači, da mlada kompanija znači, ima dobar projekat, a mali i veliki investitori potpomažu razvoj tog projekta i za uzvrat dobijaju određenu nagradu. U našem slučaju, znači, to su osnivačke akcije ove kompanije koje znači se trenutno mogu uzeti po jako dobrom diskontu. A kada se
kompanija pojavi na berzi, investitori će ostvariti svoj profit. Što se tiče put novca, znači, kao što sam već spomenuo ranije, znači mi sada preko Skyway Capitala, znači matične kompanije i dela GDI koncerna, znači investiramo, novac prelazi znači u GDI i on rukovodi znači novcem koji se koristi u znači razvoj tehnologije, izgradnju ekoparkova, proizvodnju vozila, ispitivanju, promocijama na velikim sajmovima i naravno za zaposlene ljude u samoj kompaniji. Kompanija je potpuno legitimna, ima znači svoja dva velika ofisa u Rusiji u Moskvi i u Minsku u Belorusiji. Naši saradnici su posjetili znači te prostorije, registrovani su znači kao offshore prema pravilima Engleske na Devičanskim ostrvima, tako da bez problema znači kompanija može da radi sa cijelim svetom i prema pravilima Engleske, jer pravila Belorusije i Rusije nisu pogodna za ceo svet. Što se tiče kako ljudi mogu da budu deo ovog projekta, vrlo jednostavno, znači kada se registruju preko linka sponzora koje su dobili, verifikuju svoj back office, odnosno kancelariju, imaju mogućnost znači da uzmu neki od ponuđenih paketa. Ono što je jako bitno da prilikom svake promjene faze diskont se smanjuje, cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koji paket donosi se smanjuje. Mi smo trenutno u 13. fazi, drugoj podfazi. Uskoro bi trebalo da dođe do smene podfaze. Tako da sada imamo znači ponuđen paket Inotrans u vrednosti od 1000 dolara, sada donosi 37.000 akcija. Kada se investira drugi put 1000 dolara, dobija se znači 46.000 akcija pod uslovom znači da je i dalje ista podfaza i da period između prve i druge uplate nije veći od 30 dana. Kada se investira treći, svaki naredni put dogodi ista faza i period između uplata nije veći od 30 dana, dobija se 55.000 akcija. Drugi paket je brzi start, quick start, on u ovoj podfazi donosi 21.000 akcija kada se uplati iz jedna 600 dolara, ako se iskoristi mogućnost na dve mjesečne rate po 300 dolara, tada se dobija 19.200 akcija. Zatim postoje paketi za maloletna lica, kid i student, odnosno mali ili veliki paket. Znači, ova maloletna lica se registruju kod punoletne, punoletna otplaćuje pakete i kada znači, maloletna dostigne punoletstvo, može se zatražiti od kompanije da se akcije prebace na njeno ime. Tu su znači, paketi od 65 dolara rata do 150 dolara rata za studentski paket. Paketi za veće investitore od 25.000 dolara do 150.000 dolara, od 1 450 000 akcija do 9 miliona i 750 000 akcija i paketi na mjesečno otplaćivanje od 5.000 dolara do 50.000 dolara, odnosno od 235.000 akcija do 2 miliona i 850.000 akcija. Najpopularniji su Start, Senior, Steady i Business paketi 250, 500, 1000 i 2000 dolara. Oni imaju znači, mogućnost na plaćanje na rate, na 10 mjesečnih rata. Ako se na početku iskoristi mogućnost da se prva rata plati duplo, u slučaju start paketa to je 50 dolara, senior 100, steady 200 i business 400, tada se kada se otplate ceo paket, znači dobijaju i bonus akcije 750, 500, 1000 i 2000 akcija u zavisnosti koji paket je odabran. Također postoji tablica znači, gdje se mogu uzeti jednokratni paketi od najmanje moguće investicije od 15 dolara do 150.000. Također ljudi koji otplaćuju pakete na rate u slučaju kada im se paket poništi, novac prebaci na share račun, taj novac mogu da iskoriste znači, kupovinom iz ove tablice. Ja do neke vrijednosti od 2000 dolara ne preporučujem zato što je mnogo bolji diskont i više se akcija dobija iz prethodnih paketa, ali kako ljudima najviše odgovara, tako mogu i da urade. Kada se otplati ceo paket, znači može se zatražiti ovakav sertifikat od kompanije, znači za 10 dolara
Znači, on se izrađuje i dostavlja na kućnu adresu. Sertifikat se dobija iz dva holdinga, Holding Limited 1 ili 2, gde može znači, da se vidi koliko akcija je izdato za svaki holding i ono što je najbitnije da prvog dana izlaska na berzu se startuje sa vrednošću akcije od 1 dolara. Izlazi se na londonsku i tokijsku berzu, administrativni deo je odrađen, jednostavno potrebno je da se završe svih 15 faza razvoja i da znači, kompanija oceni da ima dovoljno projekata kao potpora izlasku na berzu i tada znači, nema više nikakvih prepreka da se i to uradi. Ja sam, kada sam dobio informaciju na kojim berzama se izlazi, pogledao kakva je situacija i jednostavno kompanije meni potpuno nepoznate, a siguran sam i većini ljudi imaju čak vrednost od 50 dolara po akciji. A s obzirom da smatram da Skyway, ako ne planira da bude jedna od najvećih, onda će sigurno biti u prvih pet, znači iz oblasti građevinarstva i transporta, što će mu dati ono veliki kredibilitet da i akcije budu izuzetno visoke. Prateći druge tehnologije, Skyway kompanija ima i svoj token koji je u planu da izađe. Ono što ga razlikuje od drugih kriptovaluta jeste da ima potpunu podršku u ovoj infrastrukturi i transportu, kao i potporu u solarnim elektranama i eko kućama. Sve ovo, kada se još doda da će se tokeni koristiti za plaćanje putovanja i za investicije država za svoje projekte, sve to će mu dati veliku upotrebljivost, a samim tim i vrednost, što će biti jako dobro za investitore da ostvare profit i preko njega. Za razliku od drugih kompanija, uzeći u obzir kao što je recimo Tesla Motors, koji ima tri vozila i ne mogu znači, da naprave potrebnu količinu vozila za ponudu koja je velika, mi imamo tri puta više od kojih je više od pola sertifikovano iz različitih vidova transporta. Kada se na to doda još i kompletna infrastruktura, linearni gradovi i veštačke luke, jednostavno ne može se očekivati da kompanija ne ostvari veliki bum i da akcije i dividende ne budu, ako ne kao ovih velikih kompanija u početku, onda sigurno kroz vreme približno njima. Nismo imali prilike da budemo u deobi akcija velike kompanije Apple, Google, Alibaba, Microsoft. Da li bi voljeli da jesmo? Naravno, svi bi voljeli da imamo neke od akcija ovih kompanija. Ali ne trebamo žaliti za time, jer Skyway nam je omogućio da imamo neku drugu šansu i da budemo, znači, suvlasnici i deoničari budući jedne od najvećih građevinsko-transportnih kompanija sveta. Toliko od mene za večeras. Nadam se da ste uživali i nadam se da se uskoro vidimo, znači, na novim eventima, seminarima i prezentacijama. Želim vam svima prijatno veče i do sledećeg slušanja i viđenja. Lako noći.